Danas ćemo zajedno pripremiti posne vanini keksiće. Za njih je potrebno samo par sastojaka koje uvek imamo u kući, a to su, ako pravite posnu verziju, potrebno je da u posudu stavite 150 g posnog margarina. Ja sam ga malo razmekšala da mogu lakše da sve zamesim. 3 kašike vode, možete koristiti neko biljno mlijeko. 100 g šećera, aromu od vanile ili kesicu vanilin šećera, nekih 10 g. Izmešati da se šećer rastopi. Ovo je osnovni recept, ali sada, na primjer, ovdje možete da dodate i malo kokosa, malo mlevenih lešnika. Ja volim da dodam i prstohvat soli. I potom oko 300 g brašna, ali postepeno dodavajte da vidite koliko je potrebno do kraja. Oko 300 do 350 g se potroši. Sada ću ja to rukom završiti. U testo ne treba da se stavlja prašak za pecivo, da vas to ne zabuni, nisam zaboravila. Ovako treba da izgleda fino, glatko, ne sme da bude previše brašna, da ne bi testo bilo tvrdo, ne sme da puca. Znači kada uzmete malo testa, da možete ovako lepu, glatku lopticu da napravite i ovako pritisnete. Pokazat ću vam još kako možete. Možete ovako praviti između dlanova, a možete i da razvaljate na radnoj površini pa čašicom da vadite, kako je vama praktično. Možete svaku kuglicu i da merite ako želite da svaki kolačić bude jednak. Ako vam se učini da vam je previše mekano, možete slobodno da stavite jedno pola sata u frižider ili zamrzivač, da bi mogli lakše da baratate sa testom. Ne treba da nauljite dlanove, jer je testo dosta masno. Možete prstom, a možete i ovako varjačom. U svaku rupicu stavljam po malo marmelade, možete koristiti marmeladu koju god vi imate ili volite. I potrebno je vrlo malo, otprilike jedna puna kašika, stavite je u običnu kesu za zamrzivač, probušite rupicu i punite keksiće. Da se zamesi i ovako već bude na tepsiji, potrebno je samo 10 minuta i još 10 minuta da se ispeku. Kao što vidite, i jako su brzo gotovi. Na kraju ih pospite samo šećerom u prahu. Mogu da stoje jako dugo. Znači, dragi moji, uživajte u ovom super receptu. Podijelite ga i ostavite mi sad jedan komentar i like. A ako ste novi na kanalu, prijavite se na kanal i kliknite na zvonce da bi vam stizali svi novi recepti koje pripremim za vas.